Pa nastavljamo dalje sa našim programom. Na moje veliko zadovoljstvo meni se pridružuje profesor dr. Dejan Miletić, predsjednik Centra za proučavanje globalizacije. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste, gospodine Miletić, vredni kao i uvek? Pa, boga mi, intenzivno se radi ovih dana. Ima posla. Ima posla, da. Jedno vrlo prosto pitanje koje, pretpostavljam, zahteva jedan komplikovan odgovor. Trenutna situacija, evo, hajde, možemo li onako... Čija? Globalna? Globalna, globalna. Pa, dosta su složeni odnosi. S jedne strane, zaoštravanje ne prestaje. Imamo stalno intenziviranje konflikta, a sa tendencijom da želimo da se prevaziđu ta zaoštravanja i svi manje više mediji čak podržavaju mogućnost smanjenja tenzija i tako dalje, ali to još uvek u realnoj politici nije vidljivo. Odnosno, ne vide se konkretni potezi koji bi vodili ka snižavanju tenzija. Naravno, evo, vidimo što kaže i ovih dana i istupanje gospodina Makrona, koji dodatno zaoštrava odnose i gleda da poziciju Evropske unije još polarizuju u odnosu na Rusiju. Dok s druge strane, Rusija opet je relativno mlako reagovala, odnosno spušta tenzije, ne želi da odgovore na oštru retoriku oštrije, jer očigledno da Rusija bi želela da krenu ti razgovori neki, da bi se neki sporazumi ispustile tenzije i skinule možda neke, ne znam da li bi sad rano bi bilo pričati o skidanju sankcija Rusiji, to nije na agenda, ali da se prosto razgovara o interesima koji su dugoročni i da proba da malo uhvati vazduh i neku pauzu, jer stalno se taman očekuju da će tenzije pasti, a znate, kod nas u novinama, u medijima, oni stalno potenciraju to, kaže, evo, sad će pregovori, sad će da se dogovore Rusija. Samo što nije. Samo što nije, pa smo mi onda na konju i tako, a to, ono, sankcije sve oštrije, sve veće zaoštravanja, sve veća homogenizacija na zapadu i tako dalje. Ima se utisak da Rusija, i pored rasta cene nafte, koja kompenzira određeni nivo troškova, a to je isto sve relativno, jer Sjedinjene Američke Države drže monopol na cenu nafte, uslovno rečeno, i onda lako će oboriti ako to požele. Ali u ovom trenutku cena nafte je negde na 70 dolara po barelu i to je bolje nego 45-50 kako je bila cena, s tim što onda to sve ima reperkusije na svetsku ekonomiju i naravno i na nas. Mi sad onda razmišljamo kako ćemo mi u celoj toj priči. Ali mislim da jedna složena situacija neće lako nestati sa političke scene globalne, jer još uvek se ne vidi spremnost jedne strane Rusije na ozbiljne kompromise. Dobro. Za neka ona zaista ne odgovara oštrom retorikom na sve oštrije izjave sa Zapada, ali ne primećuje se tu neka fleksibilnost kad je u pitanju Sirija, kad je u pitanju Iran, kad su u pitanju, na kraju krajeva, i imamo neke sporazume oko Ukrajine koji pitanje koliko se poštuju i tako dalje. Tako da hoću da kažem, to je za sada više signale koje šalje Rusija da bi je spremna za neke razgovore. Jer, možemo tu blagu retoriku da nazovemo zatišjem pred buru ili ne? To je moguće. To je isto vrlo moguće, jer kad se pokrenu resursi vojni, znate, ima se utisak, imamo situaciju sa Skripaljem, sa agentom Skripaljem koji je navodno ili realno otrovan gasom, to sad mi možemo spekulišemo i tako dalje, a to, znate, isto mi je to mnogo simpatično, kao da je to suviše bitno. Znate, takve scene, ako se isplaniraju velike sile, bilo koja, i Rusija to radi, znači, hoću da kažem, naprave se incidenti da bi oni kontrolisali dešavanja, naprave se čitav plan šta treba uraditi. I onda kad se tako nešto odigra, onda su oni spremni da odreaguju na optimalan način, znači najbolji mogući način u odnosu na svoje interese. Znate, to su sve pitanje interesa. Pričati o nekoj pravdi u ovoj situaciji kada međunarodno pravo je bačeno na pod, kada vidimo da se svi bore za vlastite interese u punoj meri. Znate, to je, nema ni jedne države na svetu koja ne maksimizira svoje nacionalne interese, Sjedinjene Američke Države i Rusija i Kina, svako na svoj način, i stalno se pozicioniraju i gledaju kako da bolje prođu. Hoću da kažem, kada pogledate situaciju sa Skripaljem, pa onda krenete dalje, primećujete da se to sve usložnjava, homogenizuje na zapadu i jača ta vojna dimenzija
u kontekstu da su pokrenuti određeni resursi koji su vrlo ozbiljni. Znate, kada tri nuklearne sile Sjedinjene Američke Države i jedina Evropske unije Francuska i sa onom silom koja je izašla iz Evropske unije, isto je nuklearna, ima potencijale, krenu u jednu takvu akciju i kažu da ništa ih neće zaustaviti, a Rusija kaže dva dana pre raketiranja, kaže mi ćemo uništiti sve rakete, a i sve ona postrojenja odakle je to lansirano. I na kraju se ispostavi da su svi ciljevi pogođeni od strane Zapada. Mnogi kažu da je Rusija odustala, procenjujući svoje interese, skok nafte itd. Ali vi svedočite da taj narod tamo od 2011. u Siriji pati građanskim ratom, pa posle mešanjem Rusije, pa mešanjem Amerikanaca ili Amerikanaca pa Rusije, sve jedno. A žrtve se upovećavaju, kažu da su blizu 500.000, kažu da su, imate jedno 6 miliona izbeglica iz Sirije, imate jedno preko 6 miliona raseljenih unutar Sirije, imate, kažu, blizu 12 miliona koji trebaju humanitarnu pomoć ljudi, toliko je to sve složeno, a Sirija ima 18 trenutno miliona stanovnika, odnosno 22 je imala pre tih dešavanja. To je, toliko je sve to tragično. Znate, to govori samo koliko neodgovorna politika vrha države može da košta jedan narod. Znate, to kad je krenulo 2011. To sam, ne znam, gledaoci koliko to su uspeli da prate, jer naše pamćenje je generalno, mnogo je stvari se i dešava. Nije to sad što narod ne pamti sad nešto, nego mi stalno imamo neke drame, a kad bi mi sve to pamtili, ne bi normalni bili. I normalno je da brišemo jedan deo, ali ceo sukob je, znači, 2011. sa arapskim prolećem koje se pojavilo u Africi i tako dalje, i onda je to se preselilo prema arapskim zemljama. Zašto? Od 1970. Hafiz el-Asad, otac Bašara el-Asada, je u stvari preuzeo vlast u Siriji revolucijom, komunističkom nekom, tako je vreme bio, i vladali do 2000. on vlada, znači 30 godina. Onda je njegov sin od njega nasledio tu funkciju, kako ga to nazvali, nasledio, jer šta drugo, i do 2011. vladao mirno. 41 godina apsolutističke vladavine jedne strukture. Možete da mislite kakva oligarhija je formirana i kakva je ta struktura okoštala bila i tako dalje. Narod se pobunio. I znate, možemo mi da kažemo to inicirala Amerika i tako, kao što obično to se priča u našim medijima. I ne sumnjam da ima uvek strane sile pomognu. Pa one će svuda pomoći, suprotna strana od onog, ako imate jedan režim u bilo koje zemlje. Oni koji nemaju interese da taj režim vlada u toj zemlji, oni će njegov pad stimulisati. Ma gde da je na svetu? To nema nikakve veze. Na kraju baš ovaj Hafiz el-Asad je došao uz pomoć Sovjetskog saveza u to vreme. Hoću da kažem, on je došao da bombi. I Rusija je tamo i bazu napravila u Siriji i tako dalje. I Sirija ima i nafte i gasa i tako. Vrlo je, resursi su ti vrlo značajni. Nije to šala. A i strateški je tu jedna značajna pozicija Sirije. I 2011. znači kreće ta unutrašnja revolucija, sad nova, i sad protiv porodice Asad. I sad šta se dešava? Do 2013. preovlađuje, ta počinje da pobeđuje i gotovo je režim Bašara el-Asada je gotovo, 2014. je gotovo. Preko 130 zemalja je u tom trenutku priznalo novo rukovodstvo Sirije koje je bilo opoziciono i tako da. Odjednom Rusija shvata, gubi Siriju i kaže mi više nismo ona stara Rusija, mi smo sada isto globalna sila, nećemo naše interese tek tako predati i diže se, kreće se naoružanjem, znate, sad to je Asad potpisuje Rusiji, dođite da me branite. Mislim, znate, to je svaki režim kad bi bio ugrožen, prvi koji hoće da mu pomogne bi potpisao. Koliko puta i Milošević, na kraju je bila inicijativa i gospodin Šešelj, da idemo u Belorusiju, Rusiju, da se priključimo. Oni nisu hteli, kaže, sad ćemo da branimo, već izgubljeno i tako dalje. A ovde su Rusi procenili da je to vredno za njih. I oni se uključuju i prave preokret. Znate, i sada u sve to, odjednom ta opozicija počinje polako da gubi, vrlo je aktivna ruska vojska na terenu, bombarduje
često puta i civile, ne obraćajući pažnju, vrlo surovo, sve to i tako da, broj žrtava se isto povećava. Ne mislim ja, možda kažem, nisu oni bili dobri nego, ili ovi loši, nego to je sve jedna galimatijas, a da je sve uspelo to rukovodstvo, jer od toga smo počeli, koliko jedno rukovodstvo, kako da kažem, bez vizije s jedne strane i bez mogućnosti da brani nacionalne interese, nego brani interese treće strane, praktično, može da upropasti svoj narod i svoju državu. Jer tolike žrtve i tolika razaranja po Siriji, mako da dođe i mako da je tamo, nema tu sreće. To hoću da kažem. Tako da, eto, mi smo u jednom vrlo kompleksnom... Malo to se podsjetili. Ne, htio sam čisto, jer je retko ko to... Stalno se to vraća, ovo je sad raketiranje, zašto je raketiranje, da li je istina da je bilo tog, ne znam, nervnog gasa ili čega već tamo. Kao da je to ceo film. Film je mnogo dug i on traje i taj proces i ti odnosi su složeni i znate, to govoriti o velikim silama kao u ovom istorijskom periodu, kao o, ne znam, onima koji su pravdoljubive ili ne, prosto ne stoji. Postoji jedan imperializam koji je gotovo otvoren. I to je tragedija sadašnjeg trenutka. I tu treba biti vrlo realan, s jedne strane, s druge strane oprezan, da se to ima u vidu prilikom odluka koje donosimo u Srbiji. Evo sada kada govorimo o oprezu, da ostavimo po strani Rusiju i Ameriku, da se koncentrišemo na Siriju i sirijski narod. Oni su nas podržali, ali tako, 99. godine kada smo mi bili bombardovani. Sa druge strane, to se ovoga puta nismo im uzvratili, hajde da tako kažemo. Je li to oprez zapravo? Pa ne radi se tu šta da podržite, koga da podržite i kako da podržite. Oni su na ulici izlazili, ako se ne varam. Pa ne, znate... Kada su nas bombardovali. Verovatno ste vi tu u pravu s jedne strane. To nije narod podržavao. To su režimi određeni koji imaju... Znači, ako je režim Asada podržao nas, to ne znači da je to... Sad mi treba da imamo, sečemo vene i da kažemo mi smo večni sad prijatelji. On je to podržao iz kontrasta prema svojoj poziciji, svojim odnosima, svojim saveznicima i tako dalje. Na kraju krajeva, njemu se nešto slično posle desilo. I to je, kao i ovo priznavanje, recimo, Kosova i Metohije. Vi vidite da 5 evropskih država. A zašto? Pa ne zato što vole Srbiju, nego zato što njihova politika je takva da oni štite svoje interese. Tako isto i to. Gospodin Asad je prepoznao mogućnost da u nekoj iteraciji Sirija bude u sličnoj situaciji. I to, kako da vam kažem, hvala, to je fino, jer mi zaista smo žrtve međunarodnog poretka u tom smislu da je jedan deo legitimne teritorije Srbije odvojen i nasilnim putem, i to ne borbom tih ljudi tamo po sebi, nego intervencijom kompletne međunarodne zajednice koja je surovo presudila Srbiji, optužujući je za sve moguća zlodela ovog sveta. I, znate, prosto i izvršila neke uslovno rečene eksperimente. Prvi put smo videli to raketiranje država na daljinu gde vi ne vidite neprijatelja, a ne možete da se branite. I hvala Bogu, posledice su po meni male, kakve su mogle da budu. I to je vrlo važno. Na kraju krajeva imam utisak da je gospodin Milošević pokojni, da je i ostupio, uslovno rečeno, da bi da onemogućio dalje žrtvovanje Srbije. I to opet, iako je velike greške napravio što smo došli u tu poziciju, s druge strane, ipak nije toliku grešku kao gospodin Asad napravio da po svaku cenu drži svoju poziciju i ubeđujući nas kako je to interes Srbije. Hoću da kažem, eto, to su neke sve te nijansiranja neka. Naravno da nijedan normalan čovek ne podržava niti korišćenje hemijskog oružja s jedne strane, niti bombardovanje nedužnog naroda, uslovno rečeno, jer vi kad bacate bombe, te bombe ne mogu da procene tačno da li ste vi učesnik nekog sukoba ili ste prolaznik slučajni. Hoću da kažem, to su sve tragične stvari i humanistički gledano mi tu nemamo dileme. Svi smo na jednoj strani. Imamo na kojoj telefonskoj vezi, gospodine Miletiću, da čujemo šta kažu gledalci. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pa mislim da je vaš gost, uz dužno poštovanje, čitavu ovu situaciju u Siriji predstavio prilično pojednostavljeno. To smo i želeli. Pa reko, to smo i želeli, da pojednostavimo zapravo šta se dešava. Ali previše je pojednostavio. I uopšte, u stvari, situacija ne izgleda tako. On opozicijom naziva neke grupacije koje su daleko od toga da imaju bilo kakve veze sa tom riječju koja je vrlo dobro poznata,
u razvijenim demokratijama, opozicija. Pogledajte, s jedne strane imate taj Asadov režim, njegovu vladu, vlast, vojsku, a sa druge strane imate džihadističke grupe. Dakle, teško je njih nazvati opozicijom. Al-Nusra Front, to je u stvari Al-Qaida u Siriji, je jedna od najmoćnijih grupacija. S druge strane, nije ni spomenuo ISIS, koji je i dalje aktivan u Siriji. Mnogo takvih grupa ima, spomenuo sam samo dvije najveće. Ono što je Amerika podržavala, konkretno i Saudijska Arabija, to su vrlo male grupe, koje su vrlo brzo i propale, da tako kažem. Nikakvog uticaja u Siriji nisu imale. Uopšte je poznato, na primjer, kada je jedna autorevija objavila da je najprodovaniji auto, čini mi se, pre dve ili tri godine, ili možda i više, nemojte me sad za reč, bio kamionet Toyota. Oko 200.000 Toyota su samo Englezi dali Al-Nusri i tamošnjem ISIS-u u Siriji. Prema tome, stvar je vrlo jednostavna. Sirijski režim, kao vrlo ozbiljan, sekularan režim, koji je imao veliki ugled u arapskom svijetu, je previše blizu najvećem američkom prijatelju, savezniku, Izraelu. Trebalo je uništiti Siriju. Tako da to arapsko proljeće je imalo zadatak da protrese sve zemlje i da uništi Siriju. Pogledajte šta se sad dešava u Siriji. Sad su ovo očajnički napadi Trumpove administracije raketama na Damask, raketama na sve ono što bi moglo da predstavlja izvor vojne sile Sirije. Naravno, to je samo zato što sirijska armija, naravno, uz veliku pomoć Rusa, prije svega ruske avijacije, napreduje, zauzima, oslobađa. Dobro, imate neko konkretno pitanje, ja se izvinjavam. Samo još jedna stvar. Nije tačno, gospodin je rekao, da su ruske snage ušle u Siriju da spasu u zadnji čas, otprilike tako, sirijski režim. Apsolutno nije tačno. Sirijski režim, sirijska vojska je zajedno sa libanskim Hezbolahom i tekako dobro držala te pozicije. Dobro. Prema tome... Hvala što ste se javili. Ne znam, gospodinu ime nisam čuo. Interesantno je to, on je uneo te nove elemente. Ja naravno nisam se koncentrisao na to, zato što imate tu i Kurde. Znate, i Kurdi su vrlo važan faktor. Znači, ako bi sad mi dalje usložnjavali, nije istina da ta opozicija je bila vezana za ISIL u startu. Naravno, i ona je vrlo jaka bila. I to ne bi 130 zemalja podržalo islamsku državu. Znači, to imate podatak zvaničan. 130 zemalja je priznalo rukovodstvo opoziciono da je ono legitimno u Siriji. Znači, govorimo, znači, to su fakti. To nije sad da li se meni sviđa ovo ili ono. A s treće strane, znači, gospodin nije Kurde pomenuo, koji su vrlo važan faktor i saveznik Sjedinjenih Američkih Država u borbi protiv islamske države s jedne strane i s druge strane, opet, kao, na kraju krajeva, pogledajte, koalicija 60 zemalja je bila koja je pokušavala da se bori na neki način protiv islamske države, ali vodeći računa o civilnom stanovništvu u toj fazi, početno je pričam na kraju, hoću da kažem da, naravno da ima tu mnogo nijansi, ali se sve na kraju svodi na pragmatične interese rukovodstva s jedne strane i s druge strane velikih sila koje gledaju da svoje strateške interese zadovolje. A to je vrlo opominjujuće, kako da kažem, vrlo je, navodi nas na dodatnu opreznost. Samo toliko. A ko će to klupko razmrsiti posle toliko godina, od 2011. do danas, da vidjet će onaj ko šta želi, on će to vidjeti. Jer svega tu ima. I to je najveća traja. Kad uđete u toku dug konflikt sa tolikim preokretom, narod je stradao. To je fakt. Da otvorimo mi kapiju, uslovno rečeno, i uđemo u naše dvorište. Pomenuli ste izjavu Makrona u kojoj smo se mi itekako pronašli, obzirom na to da spadamo u zemlje koje je on pomenuo. Međutim, nakon toga imali smo i neko objašnjenje francuskog ambasadora ovde u Srbiji. Sada, šta je zapravo istina? Da li je istina negde u sredini ili imamo crno ili imamo belo? S jedne strane, stvari su u našim rukama, s jedne strane. S druge strane, Evropska unija zaista mora da pravi određene transformacije. Znači, Makron je u pravu. Makron je u pravu, na kraju krajeva, kome treba slaba Evropa? Šta ćemo mi u Evropsku uniju ako ona nije funkcionalna, ako ona ne može da iznedri neku dodatnu vrednost, da bude pouzdan partner, odnosno zaštitnik svojih članica. Znate, u uslovima globalizacije pojedinačne zemlje evropske, ma kako ekonomski jake,
one teško mogu da pariraju s američkim državama, Rusiji i Kini, tek da ne pričamo i tako da. To su sad novi momenti. Ujedinjena Evropa na pravim osnovama. Sad, ona je na ekonomskim osnovama nastajala, pa je sistem vrednosti razrađivala. Sve su to lepe i važni stubovi, znate, ali onaj bezbednosni, kako kažu, vojni aspekt nema. I kažu tigar od papira, u smislu ekonomski džin, a sila je na nivou patuljka. I onda je to jedan problem. Kako taj sistem uskladiti, kako te nacionalne države, da taj deo bezbednosti i vojne sile, ako hoćete, koje je u njihovim rukama, kako ga u stvari podeliti i učiniti da su svi jači. I to je ta transformacija koja je neophodna Evropskoj uniji, a znate, ajde primite vi Srbiju koja insistira na neutralnosti, koja nijednim potezom ne gleda Rusiji da se zameri, pa primite je u Evropsku uniju. I šta ćete dobiti ako konsenzusom odlučujete? Kako će ta Evropska unija onda odlučivati sa Srbijom unutra? A ne samo Srbijom, nego pogledajte možda i Mađarskom ili sad nekom drugom. Svako sad tu, znači ta promjena mora da ide ka učvršćivanju funkcionalnosti institucija Evropske unije u smislu da se mnogo brže reaguje. Sadašnji vidimo tendenciju da u stvari države imaju određene lidere koji traju. Više nije ono pa se demokratski procesi poštuju, pa vi imate rukovodstva koja na tenane rukovode, pa se promeni, pa onda ono ode u mirnu penziju, pa drugi svi su zadovoljni, tako si osmesi i tako dalje. Sad se prosto traži čovjek koji može da uspostavlja relacije na vrhu, gdje će te relacije trajati i gdje ćete vi moći iz tih ličnih odnosa isto da rešavate i imate kredibilitet uzajamni koji će onda značiti da možemo brzo da reagujemo ukoliko smo u zajedničkoj čorbi i ukoliko je to opasnost po naše interese nacionalne. Tako da hoću da kažem, gospodin Macron vrši dalji pritisak ka transformaciji Evropske unije. Ali on deli Evropu na njihovu i našu. Ne bih ja to tako nazvao. On deli na onaj deo koji je spreman da nacionalne interese u kolektivnu još više preda. Znate, samo učlanjenje u Evropsku uniju podrazumeva da se odreknete jednog dobrog dela suvereniteta nacionalnog. A sad, Macron traži da se još veći deo suvereniteta preda zajednici. I onda sad, koliko je tu država spremna da to uradi? Znate, to je sad, da će biti spremne. E, onda on kaže, ajde da vidimo ko je spreman to da uradi i to je jezgro Evropske unije. Kad se koja država bude spremna da uđe u to jezgro, zašto? Pa to samo ojačaće Evropsku uniju. Ali će tu veće odricanje od nacionalnog suvereniteta biti neophodna da biste predstavljali jezgro Evropske unije. Tako da, to samo po sebi nama mnogo ne... Mi smo krenuli u Evropsku uniju ne samo da bi ušli, ili samo da bi se reklo ušli smo. Mi smo krenuli da jačamo naše institucije, da preuzimo... Pa nekada se stiče takav utisak, gospodine Miletić. Kakav? Pa idemo da bismo ušli. Eto, nadamo se toj 2025. koja je sada... To je sumanut pristup. Ako je to neko uopšte tako zamišlja taj ulazak u Evropsku uniju... Pa niko nije rekao tako jednostavno, ali... Pa ne, pa u redu, ali moguće je da se ljudima učini da je samo preći tu crtu vremensku i sad ste ušli i sad ste rešili probleme. Naravno da su velika, znate, to je ta šargarepa. U Evropsku uniju je delovala šargarepom, privlačila i sistemom vrednosti, ali i novcem, bogatstvom kojem je raspolagala. Ako vi pogledate, Srbija oko 220 miliona dobija iz IPA fondova za prilagođavanje institucijama Evropske unije. A šta mislite koliko dobija Hrvatska ili Bugarska? 2 milijarde da bi uhvatili korak sa razvijenim delom Evrope. Bez povratnih sredstava. Znate, to nije mali, to je 10 puta više. I sad pogledajte, odete od Hrvatske, vidite da je sve isto. Ne menjaju se stvari. Vrlo slično kao u Beogradu, u Srbiji. Nema nešto da vidite vi neke pomake dramatične. Uz more, veliku obalu, uz žitnicu, uz naftna polja, manje stanovnika. Opet nisu. Zato što sistem nije adekvatno bio prilagođen integracijama. I onda on guta kroz korupciju, kroz odlivanje na razne kriminogene ili ko zna kakve sve načine ta sredstva koje uđu i narod suštinski mogu da imaju... Ne osjetio kako, ne vidi se to. Ne vidi se tu neki ozbiljan boljitak. Znate, nisu, niti je konflikt trajao, nisu imali sankcije, nisu imali bombardovanje. A opet, to je tu negde. Plate su im solidno veće,
ne mogu da, ali daleko opet od evropskog standarda. Šta hoću da kažem? Znači, mi smo krenuli u Evropsku uniju da napravimo državu koja će biti za našu decu dobra, za naše unučiće dobra, a ne da, da samo da bi prešli crtu. Ako smo tako, a ja verujem da smo tako, odnosno mi koji razmišljamo o tome kako napraviti Srbiju da bude kvalitetna država koja će braniti interese svojih građana. Znate, građan, svi oni da se ponose što su Srbi i što su deo naše države. To je ideal. Dakle, mi treba da povratimo ono što smo izgubili, mi ne moramo, da stvorimo. Mi moramo da pratimo, evo ima izašao izveštaj prekjuče, Evropske unije, Evropske komisije. Gde smo pohvaljeni. Pohvaljeni umereno. Znači, nismo mi tu ništa specijalno prehvaljeni. Mi smo samo na putu, oni su kao nezavisni i dobronamerni. To se vidi. To nije nekad smo mi, pa onda kao čim nas nešto kritiju, mi ovo mrze nas. Ne. To kad vi krenete da analizirate malo dublje, vi vrlo lako sagledate da u stvari je to jedan realni pristup situaciji u Srbiji. Ekonomski pomaci se vide, vide se neki društveni pomaci, neki u javnoj upravi određeni i tako da. Sve to stoji, ali imate veliki korak još da napravite, ne znam, u demokratizaciji društva, u medijskom prostoru, u, ne znam, poštovanju sloboda, pravne države i tako da. To, ali ništa preoštro, nego samo gdje si napravio pomak, on kaže, primećuje se u toj i toj. Vrlo pre, i to je agenda u stvari. Hajde da vidimo da mi a priorno odmah kaže, o, kako može to da mi kaže. Pa čekaj, hajde da vidimo da li ima tu elemenata, ne žurimo sa zaključcima. Po meni, to je za nas vrlo poželjno da imamo neutralnu stranu koja nam ne želi loše, nego prosto samo i onda da nam dodaje da mi malo isto podižemo nivoe na svim, jer znate, nikad nijedan sistem ne može dovoljno dobar da bude, a naš sigurno ne može da bude. Da li nam oni na bilo koji način oduzimaju, osim što ponekad... Šta da li? Da li na bilo koji način oduzimaju, osim što ponekad dodaju, kako ste sami rekli? Pa ne verujem. Znate, oni su malo oprezni oko Kosova i Metohije i tog odnosa i malo više nas tu... Zato i pitam, da. Pa ne bih ja rekao da oni... čitao sam i čuo sam primetbe apropo toga da prosto je pohvaljeno, takozvana država Kosovo je pohvaljena jer je krenulo implementaciju zajednice srpskih opština. E sad kako to se pohvalilo, a nas nisu, ne znam, za sud, ne znam, neki ovaj, onaj, tako da. Šta hoću da kažem? Mislim da to dobro je da ih pohvale. Pa neka ih stimulišu da znaju da se to prati pomno u EU, da dogovore koje su napravili uz saglasnost EU u medijatorskom procesu, neće EU zaboraviti. I to je isto deo jednog odnosa poštovanja i EU, ako hoćete. Ako oni poštuju samo iz američke države, pa ne mogu da očekuju neprestano da ih poštuje EU. Hoću da kažem, to su ti odnosi, to je sve. EU nema instrumente kojima bi, ne znam kako, kaznila prostor Kosova i Metohije, nego ne daje im vize, nego moraju vrlo složen problem. A opet kad bi im dala, pola ljudi bi verovatno jedva dočekali da ode kod svojih rođaka u Švajcarsku, Nemačku i tako dalje, i tako dalje. I veliko je pitanje, kažu i sada, da je ogroman broj ljudi otišao sa prostora Kosova i Metohije, Albanaca, koji prosto nefunkcionalna entitet, jedan nefunkcionalan, gdje je cveta korupcija, kriminal, jedna ekipa je na vrhu, ona se smenjuje u neku ruku, kontroliše to što malo resursa ima, tako dalje i tako bliže. Tako da hoću da kažem, mene na kraju krajeva uvek manje interesuju preko plota oni šta rade, mene interesuje šta mi možemo da uradimo. I to je naš zadatak. Ono što mi možemo, hajde mi da to završimo, a ona druga strana posle neka razmišlja šta će, i mi ćemo uvek moći da se pozovemo i da kažemo, vidite, ta druga strana to nije uradila, a mi smo ovo, ovo i ovo završiti već i tako dalje. Hoću da kažem, ne bih ja, ako bi mi zaista krupnim koracima krenuli napred, pre svega ekonomski, znate, nije dovoljan rast od 3,5% ili 4, koliko očekujem ja ovako, iako to Svetska banka i MMF kažu da 3,5% da je otprilike, ja očekujem i do 4 da ćemo ići, ako ne izbije neki dodatni konflikt i tako da. Jer svaka drama u stvari obeshrabruje investitore, utiče negativno na trgovinu, na razmenu i tako da. I to sve treba imati uvek u vidu. Ali nama treba rast od 5, najmanje 6,
a poželjne 7%. I to znači duplo više nego što ga imamo. To ovako zvuči malo kada se uporedi sa 3,5, odnosno 4, ali zapravo treba mnogo vremena da dođemo do toga. To je dupli rast. Znate, nivo investicija stranih mora da bude isto veći, bar za jedno 2%. Hoću da kažem, to je sve... Sve su to kamenčići koji stvaraju jednu sliku širu. I to je složenje, zato naša država, čini mi se, s pravom je oprezna. Sad se vraćamo opet i na Siriju. Znate, ako vi imate preko 80% trgovinske razmene sa zemljama Evropske unije i onima koji žele da budu deo Evropske unije, mislim na naš region, Zapadni Balkan, ako vi imate takvu situaciju, ako imate glavni investitor i transfer tehnologije iz Nemačke, suštinski. Kako vi morate to, da ste ludi? Kakvu perspektivu, šta dobijate? Ja sad sam u zadnje vreme, evo, verovatno treći, četvrti put ću to ponoviti po nekim emisijama, ali računam da možda gledaoci ne gledaju ista publika i tako dalje, a volo bi da to svi ima u vidu. Da li vam je bliži ili bliža ona država koja vam prodaje staro oružje ili koja vam donosi nove fabrike? Šta vam je bliže i šta vam je potrebnije i šta vam je draže? Da li će 10 aviona ili 100 promeniti nešto u odnosu na poziciju Srbije? Ako se uključi, ako smo okruženi NATO-om. Pa zađemo da ratujemo s NATO-om. Pa ratovali smo već. U ono vreme kad smo i jači bili i sposobni i tako. I šta dobijate tim? I kakva je svrha? Konfrontacija sa Zapadom nama nije donela, kad pogledate situaciju, uvek kad smo se konfrontirali, izgubili smo. Jedino što je, ako bi od 90-ih Srbija i taj srpski nacionalni, kako se kaže, duh mogu da kaže da je nešto dobila, to je u stvari Dejtonski sporazum sa Amerikancima i Republika Srpska. Ako uopšte je nešto ostalo od tih 90-ih tragičnih. A to je opet dogovoreno sa američkim državama. Mislim, to su činjenice. To nije pitanje, sad sviđa mi se. Lepo je, naravno, da nas Rusija nikad u novi... Mi prve nije nas nikad napala. Mi nemamo direktan napad. Imamo probleme u smislu da je bila bliža Bugarskoj zbog interesa Crnog mora i tako dalje, pa je onda pomagala više Bugarsku nego Srbiju, pa na uštrb Srbije i tako ima. I to su pragmatični odnosi, ali nismo ratovali sa Rusima, stvarno nikad. S druge strane, oni i ne znaju. Mnogi se tu, evo sad se zna, u smislu da je pozicija Srbije takva da niti je uvela sankcije Rusiji za razliku od 99% evropskih država, niti je proterala diplomate, trudi se da ima, da poštuje to što je Rusija na kraju krajeva. Čini mi se da je najveća uloga Rusije u stvari zaštita protiv one deklaracije Velike Britanije o pokušaju da se srpski narod označi kao genocidan, koji je apsurd, jedan vanserijski i najveća, čini mi se, glupost, ako tako mogu da kažem, britanske diplomatije. To kad bi mi neko objasnio ko je to odobrio, s kojim ciljem, šta su efekti toga, ja bi skinuo mu kapu. To je takva jedan nonsens za jednu diplomatiju koju sam izuzetno cenio. Kad se to dogodilo, ja sam vidio da je u stvari to jedno rasulo, jer to je u korist svoje štete raditi u situaciji kada i Kina i Rusija se znalo da neće dozvoliti prolaz jedne takve rezolucije. I to je nepotrebno bilo usmeravanje negativne energije prema Britaniji, koja opet, treba uvek imati na umu, je glavni eksponent i protivnik ruskih interesa u Evropi. I ona će svuda se konfrontirati, tako da je to verovatno protumačeno opomena Srbiji. Evo, mi smo ti koji ćemo te ruske interese suzbijati kod vas i ako treba bit će ti genocidni, ako se mi pitamo. Vrlo ružna jedna stvar i tu je Rusija zaista pomogla svojim vetom i to ne može se zaboraviti. To su važne stvari, istorijski je to bitno. Znate, mnogo je to breme teško. A šta se sve dešavalo na Balkanu i ko može da bude... Molim vas, pa to je strašno. To tek jedna drama bi bila. Hoću da kažem, mi moramo da budemo mudri, moramo da tražimo prijatelje, moramo da negujemo te odnose koje imamo sa partnerske,
Evo, meni, ja oduševljen sam tim odnosom gospodina Vučića i Angele Merkel. A ne samo to, nego i uopšte sve te, čak i japanski premijer je prvi put posle 30 godina došao. Pa imamo s Kinom jedan kontinuitet vrhunskih odnosa. Pa na kraju krajeva, eto, jeste da Putin mora da se podvuče. Nije pozvao gospodina Vučića na proslavu. Dobro. Da, bome. I to, hoću da kažem, to nije, isto je to jedan diplomatski jak signal. Dobro. Koji nije zanemariv. Znači, očigledno da nešto on tu pronalazi da mu se ne sviđa lično. Pa to je to balans, da. I mu se lično ne sviđa. Sad sumnjam da baš Putin se bavi tim stvarima. Ali to je možda to balansiranje o kojem se priča i koje postoji i koje neće još dugo biti moguće. Možda je upravo to signal da nećemo moći još dugo da balansiramo. Da je ipak tas otišao na drugu stranu. Rusija ne može da pomogne jednoj Siriji. Možda je pomogne tako što Sirija ima pola stanovništva emigriranog i uništenog i država razorena. I sad Rusija ima svoje dve baze. Sad još jednu bazu napravili. I onda Iran ima svoje baze. I onda sad dalje Sirija uopšte je sirijska. Sad čija je ona više? To se možda... Eto, to je ta pomoć. Ali se graniči sa Sirijom tamo i ne može niko to da, kako da vam kažem, da zaustavi. A šta ćete u okruženju? Ne možete delove da prenesete za migove, ako neće da vas puste. Jasno, evo kada ste već pomenuli te granične zemlje, mi se graničimo sa Hrvatskom, pa apropo toga, voljela bih da mi prokomentarišete jučerašnji događaj, tačnije paljenje, gaženje zastave, vidim ovde, i bilo je i paljenja hrvatske zastave od strane dr. Vojislava Šešelja i njegovo vređanje hrvatskih zvaničnika. Kako biste to ocenili? To je žalosno. Jeste se vi pomirili? Imali ste neke okršaje u TV duelu? Gledala sam. Ne, ja sa gospodinom Šešeljem, ja sam to i njemu rekao. Ja ga poštujem u smislu kao jednog pametnog čoveka, pod navodnicima pametnog, inteligentnog, koji je dosta radio u obrazovnosti, ima široko obrazovanje i tako dalje, i borcu za neke srpske stvari. I ja to od 90. Ja kad je krenuo gospodin Šešelj, onda ja sam bio onako taj mlad čovek koji je pobornik bio tih demokratskih procesa. Verovao sam da ćemo mi biti jedna moderna država koja će se uklapati u evropske standarde i u tom kontekstu sam podržavao promene gde čovjek ima pravo da kaže šta misli i ta osuda za verbalni delikt u Hagu i tako dalje. To je, on je stvarao tamo junački se držao u smislu njegovih pogleda na svet, na politiku i tako dalje. Ovo što radi, njegova politika je uvek pogubna bila po Srbiju. Njegova politika i način na koji on prezentuje, agresivan jedan način, jedan vulgaran način. Ali on nije bio agresivan, evo sve do juče. Ne, pa uvek je bio. Ja pričam o periodu kako se vratio iz Haga. 4-5 puta je palio razne zastave. Ne, pričam o periodu od kako se vratio iz Haga. Kad se vratio iz Haga, odmah je zapalio hrvatsku zastavu bio. Nije to samo sad, pa je palio NATO, pa američke zastave. Pa sve čini, uvek sve čini da Srbiju udalji od modernog sveta i tamo gde se tolerišu. Dobro, da uspeva u tome. Pa ima uspeva 2% podrške. Ali opet se sve čini da on dobije veću podršku. Time što mu se daje apsolutna medijska pažnja, time što mu se takvi incidenti od toga se prave kao herojska dela. Pa kako je herojsko delo uzeti zastavu i baciti? Bilo čiju, bilo koju. Pa je to junačko delo. Ne mislim, ja te imam kukavicu. On će odmah da kaže, sad će da smo tu, on kaže, sad ću da, hajde da se bijem. Ali ja hoću da kažem... Evo, teo je Čanka nešto da... Pa oni, to su te koni, oni se i ljube kad se sretnu kod lifta, onda se ono... I ja sam to htio da kažem, gospodin Šešelj i ja, uprkos velikih neslaganja ideoloških, tako da, mi smo se normalno rukovali posle emisije. Hoću da kažem, on poštuje drugačiji stav, bar ja takav sam utisak vidio. Ali to ponašanje daje takve argumente Hrvatima da dalje kreiraju mržnju, a i on kreira mržnju. Taj čin koji on radi je čin mržnje. Znate, to nije zdravo osjećaj, to nije dobra vibracija, to nije ljudski, pre svega, dobro. Znate, šta nam mržnja donosi? I šta je ideja te mržnje? A da ne pričam što to je verovatno iscenirano, promišljeno i tako dalje, skretanje pažnje u dnevnoj politici, da bi se dodatno taj korpus ekstremnih, proruski orijentisanih, nacionalno-srpski obojenih ili kontra, ili nacionalno-srpskih, kako ja kažem, izraženih grupa koje je obojene Rusijom. Tako da je, da bi on skupio
to biračko telo i došlo do tog cenzusa nesrećnog, jer on teško da tu može da prebaci taj cenzus tek onako. Mislite da je ovo način za prelazak cenzusa? Verovatno te grupe koje su ekstremne na taj način, oni to će verovatno pozdraviti. Znate, to je, mi ne možemo, neke stvari su faktičko stanje. Mi smo priznali državu Hrvatsku. Hrvatska je članica Evropske unije i NATO pakta između ostalog. Mi možemo da se ne slažemo s njom, ali oni su prvi naši susedi. Dobro. I mi moramo da tražimo načine da popravljamo te odnose, jer šta je gore nego imati sa susedima problem. Znači, hoću da kažem, to je razlika između Kosova i Metohije, gdje Srbija nije to priznala i nije prihvatila, čak postoji tamo i uprava i većinsko stanovništvo albansko i tako dalje, ali postoje neke stvari koje nisu, to je ovaj unutrašnji dijalog gdje mi pokušavamo da objasnimo da Srbija ima ozbiljne i resurse uložene tamo, ima i ljude tamo, a ima i istorijsko nasljeđe i kulturološko, i to nije tek jednostavna priča da tek može da se pređe preko toga i tako dalje. To je sad nova, na kraju krajeva u istoriji Hrvatska postoji, istorijski Hrvati postoje. Dobro. Dugi, stotinama godina unazad, znate, i to ne može da se tek tako. Dok ovdje na Kosovu i Metohiji tu imate Otomansku imperiju pre Srbije. I sad odjednom se stvara nova država albanskog naroda. Nekom, ne, oni verovatno to dožive. Zašto sve to, hoću da se vratim na... Da napravim paralelu, da Hrvatska je totalno druga jedna priča gdje mi moramo da budemo, da pokušamo da ih razumemo, iako je to otišlo... Ma razumiju li oni nas, gospodine Miletić? Ne, oni su ogrezli u nekom isto sličnom nacionalizmu i autizmu nekom. Oni sa svima imaju konflikte u okruženju i to je prosto jedan neverovatan, oni su deo Evropske unije, a njihov sistem, ja ne znam da li može da se kaže, ali ovakvo ponašanje Šešelja, koji je jedan od parlamentaraca, koji ima 2% podrške na posljednjim izborima i tako dalje, oni će predstaviti u svojim medijima kao opoziciju Srbije. Pa eto šta se u Srbiji radi, kako se vide Hrvati, kako ih mrze i oni ljudi koji ne znaju... Kako je predsjednik Vučić prošao kada je bio u poseti Hrvatskoj? To je totalno sumanuto da je hrvatska delegacija zbog Šešelja, mogu je svaki čovjek, on je član parlamenta. Dobro. I sad ima procedure zakonske i ovo ono da se pokrenu ako treba, ako ima tu osnova, to će, ali nije on Srbija. Niti ima neku funkciju, niti predstavlja. I sad oni, idemo mi. Pa čekaj, pa ne možemo mi Šešelja koji ide stepenicama da sprečimo da uzme zastavu i da baš. Sad treba da ga policija ubije na mesto što je bacio hrvatsku zastavu i izgazio. Hoću da kažem, napustiti razgovore dalje i posjet u Srbiji demonstrativno. To ne opravdavate. To ne opravdam, jer je to mogla i naša delegacija kad je bila u Hrvatskoj. To je zloupotreba situacije u datom. Naravno, jedva su dočekali, zato to i kažem, to je ista strana, odnosno jedne medalje, dve strane jedne medalje. Šešelj i eto tako to hrvatsko rukovodstvo koje jedva čeka u stvari da je sve to lažno. Kad Šešelj čuje da ga poredite sa hrvatskim rukovodstvom... Ne, to je druga strana jer način razmišljenja je taj. To je taj, ne traži se način da se prevaziđu konflikti, nego se traži da ih stimulišemo, da još više to se... Mislim, ne, Hrvati su na pogrešnom tragu verujući da ako je nama loše, da je njima dobro. To je totalno pogrešno i to neće nigdje da ih odvede. I oni zato i kaskaju zbog tog načina mentalnog. Nemaju vrednosti kojim bi, kako da kažem, privukle bilo koga. Nego imaju samo, eto, tu usku jednu poziciju skučenu koja ih u stvari i košta nekog ozbiljnijeg napretka, uprkos velikim parama podršci, verovatno katoličke crkve, koja isto ima svoje utice, mnogim tim aspektima predaju svih svojih resursa automatski, ono, bez mnogo razmišljanja. Tako da, to isto je jedna naiva da time što ćete samo, eto, preći u neku, ne znam, Evropsku uniju ili NATO i vi ste završili posao. I sad samo vi terajte, sad neka pljačkaju isti ljudi, neka se sve dešava isto, a vi ste sad u međunarodnoj i sad ste vi rešili problem. To je velika naiva i tu nema rešenja ako mi zajednički regionalno ne krenemo napred. A to mora svest da se menja. I to Šešelj, Plenković i ovi ne pomažu, nažalost. Da. Htjela bih evo za sam kraj da mi prokomentarišete i novo izabranog predsjednika Crne Gore, Mila Đukanovića. To menja stvari ili prosto apsolutno sve ostaje isto kao i do sada? Pa, znate, tu nije to tako baš glatka pobeda.
To je, dobro, znate, ako je to iznenađenje bilo? Pa ne, ovih 30 i nešto posto? Pa ne samo što je 30 i nešto posto, to je, znate, dobar deo ljudi ne izađe na izbore, pa onda imate jedan deo koji izađe, pa imate, svi su na jednoj strani, a Đukanović je na drugoj praktično, jer su oni u kontinuitetu na vlasti, znači tolike godine od raspada SFRJ-a, skoro. I sad, mu jest u stvari, jer on je bio i premijer i predsjednik, stalno se menjao, i jednom samo kratkom intervalu je kao, nije bio na funkciji, jer je pritisak sa Zapada bio da nisu demokratska država, a hoće da uđu u institucije. Ja sam vidio da je gospodin Putin čestito gospodinu Đukanoviću između ostalog, i to mi je isto indikativno. To se, Crna Gora nije rešena. Znate, to hoće da kaže, to je pola-pola. I to je neprestana ta podela. Dobro. To što je ona vlasti, to samo učvršćuje određenu strukturu koja je već dugo na vlasti. I ona će i dalje ubirati, ajde simbolično, kajmak te cele situacije. Pitanje je koliko je u stanju da se Crna Gora realno transformiše i postane jedno društvo koje bi bilo zaista poželjno u Evropskoj uniji. I to je, zato su te opasnosti i po NATO i po Evropsku uniju, jer u Crna Gora uvek može da preokret ima unutrašnje. To nikad se ne zna koji je taj trenutak. Ovo će, uslovno rečeno, odložiti moguće eventualne promene. Crna Gora ima odlične odnose sa Srbijom u kontekstu velike trgovinske razmene. Mi imamo razmenu sa Crnom Gorom, do pre neku godinu je bila na nivou Rusije. Znate, to ću da kažem. Sad je naravno manje to i tako dalje, ali ide preko 600 miliona, čini mi se, da mi izvozimo u Crnu Goru. Ona nema šta da je izveze ona i tako da. Jeste, idu na more naši ljudi, pa nešto vraćaju jednim delom. Ali hoću da kažem, to je, mi imamo te, Srbija se ne meša u unutrašnje pitanja Crne Gore, što je po meni dobro, jer mi, to su naša braća, ma šta, kako da su, da na nas vole, ne vole neki ili tako dalje, ili se neki deklarišu Crnogorci, negde 30 i nešto posto i 20-ak, ne znam, i nešto posto Srbi, i oni imaju i muslimana i tako dalje. Hoću da kažem, trećina jedno, trećina drugo, sve su to naši ljudi. I kamo sreće da imamo širinu i da krenemo napred svi zajedno, jer pojedinačno smo nebitni i nedovoljno sposobni da budemo interesantni niti za investitore, niti smo faktor neki u bilo kom kontekstu. To je, čini mi se, gospodine Miletiću, lajt motiv čitavog razgovora. Neko, uslovno rečeno, ujedinjenje. Pa, ali to će morati sa promenom svesti. To nove generacije. Znate, zašto ovi Hrvati to rade? Zato dolaze generacije koje nemaju nikakve veze sa Olujom i sa onim. I oni vide, do muzika im se sviđa, sreću Srbe po, ne znam, morima, po kongresima. Kaže, nema tu, to naši ljudi, razumemo se lepo, lepo se slažemo. Ne vidi se tu zašto bi bilo. I onda kreću da podsjećaju, da pale, da stvaraju atmosferu mržnje i tako dalje. Eto, kad to bude se preseklo i kad krenemo da stvaramo atmosferu saradnje i sa njima i sa Albancima, kako na Kosovo i Metohiji, tako u Albaniji, to su sve naši susedi. Znate, nema to, čak i odnosi Albanaca u Albaniji, Albanaca isto postoje ti mnogi problemi u percepcijama jednih i drugih. To malo se i priča o tome, to samo se priča o tom ujedinjenju, a ne priča se koliko se oni ne vole tamo, većina ljudi. I sad ti možeš na silu da neke stvari potenciraš, da forsiraš medijski, ali suštinski ljudi razlikuju se kulturološki nekako i nisu baš skloni da se tako baš vole kao što mi zamišljamo i tako dalje, da je to kao Republika Srpska i Srbija. To prosto nije slučaj. Da. Hvala vam, gospodine Miletiću, na izdvojenom vremenu. Hvala i vama. Poštovani gledalci, mi se ponovo vidimo sutra sa početkom u 10 časova. Za sve one koji su pisali i pitali, sutra će gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke, biti gost emisije Uz jutarnju kafu od 11 časova. Tako da, eto, naravno, moja topla preporuka da budete i sutra uz program naše Balkan televizije. Ja vas pozdravljam i želim vam da prijatno provedete ostatak današnjeg dana. Doviđenja.